Objasnim, Bože, da mi se može, vanredno javljanje. Ja sam najpopularnija ličnost u Upskoj opštini, znači od 40.000 stanovnika. Moj snimak je sada dostigao 470.000 pregleda. Ja sam nov YouTuber. U prvih 15 do 28 dana dostigao je 469.000 pregleda. I onda je posle dostigao 469.870 nešto. I falilo mi je skoro tih 130. 130 mi je trebalo 3 mjeseca da skupim 130 pregleda. Ne znam zašto. Imam jedno jedino objašnjenje, da je Google prestao da ga baca u nebo, da ga nudi svima taj snimak, da ga je stopirao na 469.870 i evo malo pre je dostigao tih famoznih 470.000. Sad sam najuticajnija i najpopularnija ličnost. Znači, ako je 100% 470.000, 47.000 je 10%. 4.700 je 1%. 1% ne mogu, moji neprijatelji, ne znam, tamo suparnici, ono, ima jedan dečko na jednom snimku, ali na tuđem snimku ima pregleda. Ali opet ima mnogo manje od mene, ono, smešno. Ima pregleda tako što je snimao nešto iz Vojvodine, one sa novosadske televizije, ali to... I ti kad bi stavio snimak, ti ne bi imao 5 pregleda, razumeš? Meni su govorili da neću postati bodybuilder, postao sam jedan od 5 najrazvijenijih bodybuildera na svetu, tada u to vreme, 2012. godine, upisao sam se u teretanu da ispravim kičmu pre toga. Rekli su mi da neću imati uspeh na YouTube-u, rekli su mi da neću naučiti mnoge nauke. Evo ja 55 nauka držim, maltene skoro u malom prstu. Sve šta su mi rekli, ja sam to znači, usavršio, doveo do savršenstva. Ljudi, da vi znate koliko sam ja stvari doveo do savršenstva, a sve su mi govorili, ma ne znaš ti to, to je novo, to je ovo, to je ono. Abnormalno imam jaku razvojnu inteligenciju, to nećete sresti osobu na ovoj planeti Zemlji. Ćao, odok da uživam u svojoj slavi, a kasnije ću na ovaj snimak na YouTube-u postaviti drugi deo snimka kao dokaz 470.000 pregleda. Objasnim, Bože, da mi se može.